Vadim KitKat. Skinut ću pakovanje. I stavit ću KitKat u krug. O, odlično je spalo. Jao, Danny, šta to radiš? Ups, izvini, Kate. Već sam isekao torte oblik jaja. Pokrit ću sve žutim marcipanom. Da, tako je. Izravnat ću sa svake strane. Zatim treba dodati usta, oči, posle obrve, noge i dobio sam veliki M&M's. O, znam ga. I ja ću pokriti tortu marcipanom, ali moje crvene boje. Aha. Ostalo obojiti krajevi u belu boju. Koristit ću jestivu boju naravno. Zatim ću zalepiti etiketu KitKat i preko sipati Malteser bombone. Eto, ispala je super KitKat torta.